I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Kao što možete vidjeti po nastu današnjeg videa, danas igramo Stumble Guys. Tako da lajkujte ovaj video i subscribeujte se na moj kanal i možemo odmah da krenemo. Znači ovako, danas ganjamo novu mapu u Stumble Guysu. Tako ljudi moji, znači moramo da pobedimo na toj mapi, moramo da osvojimo krunu na toj mapi. I moramo da se borimo za krunu. Tako je, ljudi moji, znači, tu je moj predobar skin, znači, meni se sviđa ovaj skin. Ovaj skin je dobar za onu Space Race mapu, znači, svemirac. Tako da, ljudi moji, idemo na customize sada. Tako da, kako ćemo mi sad da ganjamo tu novu mapu u Stumble Guysu? E pa ovako, mi ćemo pokušati da vidimo da li će nas da zapadne ta nova mapa i da je odigramo logično. Tako da ljudi moji, ajmo sada malo da scrollujemo dole. Epic skin. Mislim da to nije epic skin, to je rare skin. Ajmo ovako. Sad ću da vam pokažem novi skin koji sam dobio. Ljudi moji, dobio sam pigvina. Znači, danas kad sam otvarao onaj rare or better iz Stumble Passa, dobio sam ovaj skin. Ljudi moji, nećemo trenutno njega selektati, ali idemo odmah da krenemo u game, znači idemo odmah da zaigramo, tako da, da ništa ne dužimo, idemo da vidimo koja će prva mapa biti. Mislim, logično, prva mapa neće biti ta finalna, mislim, prva mapa neće biti borbe, što sam teo da kažem, tako da, to može biti polufinalna mapa, tako da, super što sam među prvima, to mi se sviđa. Okej, naučio sam da igram ovu igricu, u posljednje vreme dosta sam se poboljšao u ovoj igrici, tako da, evo, trenutno sam prvi, tako da, ajmo sad ovdje lagano. Dobro, naučio sam da igram ovu igricu i to dobro igram, tako da, odlično. Gledajte me ljudima, ja sam profesionalac, idemo, haha, smijem se ljudima kako su smotani, tako da, evo, na kraju će prvi preći. Šta ćeš? Znači, profesionalizam. Da, ljudima, znači, kvalifikovao sam se prvi, što je super, znači, nisam očekivao od sebe da ću se kvalifikovati prvi, ali nema veze. Ok, tu je neka legendary mumija koja se muči i verovatno neće preći. Da, tako je. Brat je već prešla dok ja nju spektatam. Aj, nekog drugog. Evo, spektator sam nekog lika i nije prešao. Dobro. Ajmo, znači, tu je Inferno Dragon, tako da, što bi volio da osvojim taj special skin, mnogo je gotivan. Mnogo mi se sviđa. Inferno Dragon, da. Ali svejedno nije mi on jedan od najboljih special skinova. Vidjet ćete koji mi je najbolji kad ga dobijem. Ok. Spin go round. Posle ove mape očekujem da će biti ta finalna board bash. Tako da ja se nadam da će biti board bash. Ako ne bude, nema veze. Neću se ljutiti i ako ne bude ta nova mapa. Ali ajde, volio bi da bude. Ne! Možda ti mene našu udarati, ja? Pa ja sam ovdje profesionalac. Pa ne možda ti meni ništa. Ja ću ovo lagano preći. Eto. Čim me rekao, ništa. Dobro, vidite. Možda ima šanse da ja ovo sad pređem. Tako da, a možda i nema. Možda i nema. Dobro, ima šanse da pređem. Znači, prešao sam, kvalifikovao sam se peti, što je najbitnije. I da vidimo koja će finalna mapa biti. Ajmo. Inače, ovaj video snimam rano ujutru. Zašto? Zato što, mislim, nije rano ujutru. Ja ovaj video snimam na večer. Ali ovaj video ću da objavim rano ujutru, tako da... Blog Dash. Eto, nisam ni sumnio da će biti ova mapa. Inače, ovaj video snimam kasno uveče, tako da, samo da znate, 10:30 je na veče. Tako da... ajmo mi sad lepo da pobedimo na ovoj mapi. Što da ne? Ne znam da li ću da pobedim, vidjet ćemo. Možda mi ovaj... astronaut bude sretan skin, možda ću sa njim da pobedim, tako idemo GG. Banana, nemoj me udarati banana, please. Ok, nemoj me udarati bananex. Ok, idemo ovako. To smo rešili,
Tako da, ovo mi se ne sviđa, ali lagano sam prešao, samo trebate da budete strpljivi. Evo, dvojica su se već eliminisala, tako da super. Još petoro treba, ovaj uzeo kopačku i mene našu. Uzmi nekog drugog, nemoj mene. Ok, dobro je, živ sam. Pretpostavljam da kad dođe više šiljaka da će oni da svi poispadaju i da ću ja ovdje da pobedim. Kao što sam rekao, nije ova mapa za mene. Idemo claimu 20 trofeja, znači rekao sam da je mnogo teško. Znači, jeste, pobedim nekad na toj mapi, ali ne mogu uvek, znači ne mogu svaki put. Sad sam se malo zeznao, opustio sam se, ja mislio, ono, blizu smo kraja, ono, još traje game. Oj, nema veze. Ajmo mi sad da igramo sljedeću rundu sa ovim pingvinom kojeg smo dobili. Gdje mi, evo ga, znači, to je rare skin. Tako da idemo, pre nego što krenemo, mi ćemo na kraju videa da otvorimo ovaj common skin. Zašto common skin? Pa common skin je bez veze. Mislim, nije bez veze, ali možete i tu nešto dobiti. E pa, ne želim da trošim ove gemove na rare skin, jer puno je to. Znači 90 gemova, ostaću bez gemova na kraju. Tako da, možda otvorimo ovaj epic skin ako dobijemo sad neke stumble tokene. Volio bi stvarno dobiti 75 stumble tokena. Tako da otvaram ovaj jedan free spin i da vidimo što ćemo dobiti iz njega. Naravno ništa, neke gluposti. A dobro, 10 gemova, može. Dobio sam super stvar, mislim, to je super zato što mogu da otvorim dva skina odjednom. Znači, potrošit ću sve gemove, ali nema veze. Nema to veze. Gemovi su napravljeni da se troše, jel tako? Znači, na kraju ću imati samo 5 gemova do kraja ovog videa, tako da. Ajmo da igramo jednu sa pingvinom. Pošto nikad do sad nismo igrali sa pingvinom u videu, tek sam ga dobio, tako da. Novi skin. Ajmo. Pivot paš. Super mapa. Ajmo mi i tu da pobedimo, što da ne. Nisam očekivao od sebe da ću ja da ispadnem na Block Dash mapi, a to je moja omiljena mapa. Ljudi moji, kvalifikuo sam se, znači idemo sad u polufinalnu mapu. Znači, kvalifikuo sam se u prvu rundu, što je logično, znači ja se uvek kvalifikujem u prvu rundu. Nekad ispadnem u prvoj rundi, ali to se nekad dešava kod mene, tako da. Ajde vidimo da će biti za polufinale ta nova mapa Bot Bash. Volio bi da bude. Ejoj, blizu je bilo. Da je malo brže išlo, bila bi ta nova mapa. Ali nema veze, bila je u levom ćošku. Joj, kad mene stavi ovako posljednjeg, pa ne znam šta bi. Uglavnom, vidio, zasmeto mi lik. Dobro. Evo, zeznuo sam se, tako da podignite klackalicu, braćo. Vidio, ja ispod. Ajde braćo, ajmo braćo, samo jako, samo hrabro, ajde, čekaj, ajde dođite na ovu stranu gdje sam ja, nemam ja puno vremena čovječe, čekaj, ovi mene izgleda da ne slušaju, znači ja ću ovdje prije da ispadnem nego vi, okej, ajde molim vas pređite, samo jedan brat prešao, gledaj, boli njega uvo, on će to preći bez ikakvih problema, tako da, super, nije super, jeste, dobro. Jedino ako se ova braća negde zeznu, možda bi prošao u finalnu rundu, ali čisto sumnjam. Dobro su braće, dobro igraju. Dobro, odlično. Malo me nabilo, nema vezu, nema to vezu. Eto, malo sam se zeznuo ovdje. Okej, idemo sad tu. Pa ovdje, odlično, idemo sada ovako, neke trikove radim, a? Okej, uspeo sam, idemo GG i treći sam prošao, znači bukvalno sam se kvalifikovao treći i super, idemo u finale. Ja se nadam da će biti ta nova mapa. Volio bi da osvojim krunu na toj mapi. Zamisli u ovom videu osvojim krunu. A bukvalno, ovo je drugi dan od tog novog update-a. Znači, ovo je drugi dan. Dobro.
malo tiše pričam zato što je noć, tako da... Bodbeš! Šta sam rekao? Bodbeš, evo ga Bodbeš. Ajde, ajde sad da te vidimo. Znači, čuo sam da mogu i tri hidranta da dođu, tako da... Joj, ove plave bube, nemoj, molim te. Dobre, živ sam. Gigi, idemo. Okej. U ove žute bube nisu normalne. Ne, pa kako? Ne mogu ja da verujem. Kako sam ja mogao da vidim taj hidrant? Eto. Dobro, nema veze, idemo dalje. Evo opet te nove mape, ja ne mogu da verujem ljudima, znači mučio sam se dok nađem ovu novu mapu, ali evo, konačno je tu nova mapa. Nemoj da mi baguješ sad kada je ovo nova mapa. Ako sad izgubim, nema veze, neću se žaliti, ali mnogo je teška mapa, priznajem. Tako da... Samo se ja moram paziti ovog. Znači, bube mi ne mogu ništa malo sutra. Trebam da se pazim buba. Ova crvena buba je najgora. Čekaj, čekaj, čekaj. Dvojica su se već eliminisala. Ma teška mapa, čovječ, šta ti? Brže ovde. Okej. Ne. Dobre, bilo je blizu. Dobre. Četiri se eliminisala, pet. Ne! Oh, nema veze, neću se žaliti, bio sam blizu, za sad sam bio najbolji u ovoj mapi. Nema veze, neću se žaliti, ali... preteška mapa, verujte mi, znači nije do skina, nije do mene, znači ja bi ovo pobedio lagano. Nego to je do mape, ljudi moji, ja bi ovo pobedio sasvim lagano. Pobedio sam, evo po sebi, ja sam pobedio, osvojio sam 16. krunu, tako da laže igrica. To je to, ljudi, znači, ja po sebi govorim da sam pobedio zato što sam najbolji, mislim, postajem onako pro u ovoj igrici, tako da, ajmo sada da klejmujemo ovi 10 sample tokena i to će biti to, tako da, ljudi moji, pre nego što završim ovaj klip, ajmo mi da otvorimo ove free... prizes, znači ove free spinove ćemo da ostavimo za kasnije, a sada idemo da otvorimo ove, mislim ovo neću čak ni da otvaram ove free besplatne spinove, ajmo sada da otvorimo ova dva 110 gemova, znači dva spina otvaramo, common or better, da vidimo šta ćemo dobiti, je li ovo novi skin? A, duplikat, super ljudi moji, dobili smo duplikat, to, ajmo da vidimo dalje, još jedan duplikat. Je li moguće koliko duplikata? Ljudi moji, dobili smo dva duplikata, što je odlično. Dobili smo tri stumble tokena i još smo dobili dva stumble tokena. Tako da je super, ostaje mi samo 5 gemova i 56 stumble tokena. Tako da, ajmo mi da otvorimo ovaj jedan epic skin i da vidimo da li imamo sreće da dobijemo neki dobar skin. Special. Molim te, special. Legendary. Ne da mi legendari, dobro. Dobili smo kralja, ljudi moji. Je li moguće da smo dobili kralja? Joj, znači super ljudi moji, znači ponosan sam nagradom, znači dobio sam novi skin kralja, želao sam da dobijem kralja i meni je brutalan skin, top. Tako da ljudi moji, ovdje završava video, ako mi se svidio, like to video i subscribe se na moj kanal, tako da uživajte ostatku dana, lepo se prevedite, da lepo prevedite ovaj lepi sunčan dan. I to je to, ovdje završava video Stumble Guysa. A mi se vidimo u sljedećem videu. Znači, također i sutra izlazi video gdje ganjamo tu novu mapu Bodbeš i gdje moramo da osvojimo krunu. Sad smo bili malo bolji, poboljšali smo se u toj mapi, ali možda za neki dan budem sve bolji i bolji i možda osvojim krunu. Tako da ovo je samo zagrijavanje, ljudi moji. Znači, nisam osvojio krunu, ovo je tek počelo zagrijavanje, nema veze. Ovdje završava video, a mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!